Osoba koja mi je definitivno promenila život, koju ne poznajem i koja je u mom životu zahvaljujući TikToku, znači TikTok nije tako loša stvar i nužna glupost, Bašar. Bašar. Ljudi moji, znači, ja kad sam odgledala prvi njegov klip, bila sam sad ono, au, drugi klip, au, treći klip, već, brate mili, u kojoj ja zabludi živim. Čovjek mi otvorio nove vidike. Ali kad krenete da slušate njegove klipove, jedno 10 oslušajte, onako pomno. Znači, shvatit ćete u kojoj zabludi mi živimo, na koji način mi posmatramo stvari, da je sve totalno drugačije i da je sve stvar percepcije. Znači, meni je on skroz otvorio neko treće oko, da kažem, i neke vidike mi je otvorio čovjek za koje nisam ni znala da postoje. Znači, ono, neverovatna stvar, neverovatna stvar. Bašar, preporučujem. Ko želi da sluša pametne vide, eto vam ga.